Zbog nepovoljne epidemiološke situacije, škole u Nišu nisu imale svečanost povodom obeležavanja slave Sveti Sava. Sindikati prosvetara u tom gradu traže da osim najmlađih osnovaca, svi ostali pod hitno pređu na online nastavu, jer je sve veći broj obolelih prosvetnih radnika, ali i učenika. Škola koja nosi ime po svetitelju Savi otkazala je svečanost zbog nepovoljne epidemiološke situacije. Nažalost, ove godine zbog trenutne situacije akademija je otkazana u smislu da samo obeležavamo, znači mi sve aktivnosti imamo, ali primereno situaciji u smislu da priredba je snimljena online, svim učenicima je na taj način dostupna. Slično je i u drugim niškim školama. Kao što i svaka slava nalaže, tako i ove godine ćemo rezanje slavskog kolača uz himnu uraditi ovde u školi uz prisustvo sveštenika i rukovodstva škole. Više od 200 zaposlenih u niškim školama pozitivno je na koronavirus i sve je teže organizovati nastavu. Kad već nismo mogli da produžimo raspust, što je bilo ovako logičnije rešenje, tražimo ovaj da se ono što se spasti može, a to je sad u ovom trenutku online nastava. Kažem, nažalost, učitelja koji su dosta bili pogođeni, što ovoga puta će morati, nažalost, da neposredno rade sa decom. Roditelji su protiv online nastave. Znamo svi kakva je epidemiološka situacija, ali smatram da deca, ipak njima je neophodno da idu redovno u školu i zbog nastave, i zbog druženja, i zbog njihovog razvoja. Sna je prosvetni radnik, oni rešavaju o tome. Dobro, ali šta vi mislite, kakav je vaš stav? Pa moj stav je da deca idu u školu. Nama baš odgovara da deca idu u školu, Podaci do kojih su sindikati došli anketiranjem škola govore da je oko 800 učenika u 44 niške škole zaraženo COVID-om, ali se sumnja da je taj broj daleko veći jer ima roditelja koji ne prijavljuju bolest deteta i ne vode ih na testiranje. Da li će se nešto promeniti, saznaćemo već sutra posle sednice tima za škole.